vidi, danas snimamo moju kolekciju figurica Pezova. Sad ćemo da vidim. Ima ovakvu Hello Kitty. Ovo je šareno, ovako. Imam Sky, ovako Sky. Ovako poredamo. Imam Marshalla. Ovo je zanimljivo, ali samo što ja sam zaboravila kako se zove. Ne znam. Rubble. Angry Birds. Розочка. Эльза. Ой. Эльза. По онлайн нам Буба Мару. А как Буба Мару? И мам Чейса. Imamo ovako, samo što ja, kako se zove, tata. Imam ovako, taka je ona, uj, imam, uj, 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 sad pada, i ovako imam, njega ću mu staviti, ovako, uj, imam ovako. Hello Kitty koja drži ude, koja drži srce i ljubičastu. Vidimo. Zaboravili smo nešto reći. Pretplatite se na moj kanal i postavite jedan like. Krećemo dalje. Sad evo ima ovakvog. Ovako Hello Kitty. Evo, ove Hello Kitty su dvije slične. Evo, tako su one. Slične. Kao što ova drži srce i malo je drugačije. Imaš. A ona drži srce. Uj, uj, uj. Popatao jedan. Jedan je ovaj. Minnie Mouse, ovako. Minnie Mouse. Hop. Ma, uj. Se bi svaku za njega. Ne mogu. Ne mogu se držati. Tetka. Ovako. Uj. Ovu. A da, će ovu da stavim? Bilo gdje. Ok, onda ću je staviti ovdje. Ovako. Pa ćemo da uzeti ovu neku. Ja ću se uzeti koji da ne hoću. I evo uzeli smo ovu ovako. I ste vidjeli. Ovako, ovu. Ovo su iz Angry Birds, vidite. Nie, nie. Evo već to je. Su iz Angry Birds. To je te imam. Samo da popravim. Imam ovako. Evo je Kitty tako. Opa, da. Našli smo je dvije iste. Ove dvije su iste, znači nema razlike. Uh-oh.
Neka to tata neka zna na koliko će biti moja kolekcija. Imam puno, eto. Imam jednu ovakvu. Ovo mogu da nekome svoj drugara da dam. Vidiš? Jel da to dam? Pa ću onda ja. Uzela sam LOL. Ova se zove kraljica pčelica. Luka, ovu ćemo staviti. Lopta Sarajevo. Ova dva su slična. Tamo što je druga. Slično. Znači tako i jedna da drugog. Kad ćemo uzeti ovog, on je već malo pokvaren, ovako kako da pokvaren ga. Ja mislim da ću staviti. Tu. Pa da vidimo sad kojeg ćemo uzeti. Evo, nećemo. Evo, uzelimo. Tako. I postavimo je tu. Up. Imam jelena, imam jelku, imam djeta mraza. Evo, ove imam. Imam ovog iz te ekipe. Evo, ovdje ćemo ovako. Jedan, dva, tri, opa. Uj, znate kako se prizemlje? Evo, ovako se. Uj, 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 uj. Tako. Igor, čao. Čao, čao. Imam ovakvu snježnu karticu. Evo. Kartica. Lolka, još jedna. Lol. O, još jedna lol. Još jedna lol. Još jedna lol. Još lul, jedna. Još lulka. Još ova lulka. Oh my god. Uj. Imam. Aj, kako ovaj. Samo što se ide to. I ovaj se pokvario. Neki su mi napili ovako stari, pa zato. Ovo je bio moj prvi prezič za to. Lako ima? Ne, nimam tako samo, imam vatru. Imam samo one. Hop, imam, minjam, baba njama njama. Binjana, binjana. Ima sedimo kolo iz dvuh. Mnogo ovo. Pa, ća. Imam ovakvog muško i žensko. Ovo je muško, a ovo je žensko. Tadala, tadala. Ovako ide. Čumoki, čumoki. Samo što pa smučem. I će ovog da stavimo. Tu. I ovo. Imam ovako. Mali tatuoni, mali tatuoni. To mora biljena je mali tatuoni.
imam Valkukčikicu i imam Anu. Imam Elzu, imam Anu, imam Valkukčicu. Ajajajajajaj. I evo ga imam, i on ima svoju aplikaciju. Evo, aplikacija. Ako hoćete, možete skenirati ovakvu aplikaciju. Kupite ovakvu. Imam ovog. Njam, njam, njam. Reći ću. Ovako on jede. Njam, njam, njam. Op, eto koliko ih. Smiley, sada smiley, to je smiley. Sve. Imam žar. Ovo je zanimljivo, ovo je nikom ne vidio. Wow, i ona ima aplikaciju. Super djevoj. Imam ovu. I ona je iz zimskih kolekcija. Imam Mickey Mouse-a. Imam još jednu lolku. Evo i još jedna lolka. Gdje su slične? Evo što je drugače bako slične. I baka Hello Kitty. Rocky. Ovo je mamin omiljeni. Šimen. Šimen još mi samo treba. Šajn. Imamo smo šimen. Šajn. Ne znam treba šimen. Imamo Zuma. Imamo ovakvu Hello Kitty. Imamo ovakvu Hello Kitty. Imamo patka. Imam dosta Hello Kitty. Imam Bakug. Još jedan je sklopio. Evo ga ih imam još malo stavio. Batman. Šiljo. Već on ja znam te bića kako su. Imam Vaku My Little Pony. Imam Dinosaurus. Imam Minnie Mouse. Imam. I imam ovakvu cukicu. To bi bilo to. Pogledali smo moju kolekciju figurica Pežića. Ćao!